deo su doktorskog umetničkog projekta i najvećim delom su nastali tada, kasnije serije radova koje su nastajale su samo neki logičan sled koji se nastavio posle toga, tako da to su sledeće neke dve serije koje su isto ovde izložene. Radovi su zapravo jedno likovno istraživanje koje je zasnovano na inspiraciji koja je došla od mnemotehničkog sistema beleženja, znači od polazna neka osnova je Raboš, štap u koji se nekad beležilo i ja sam to pokušao da taj mnemotehnički sistem obeležavanja i zapisivanja prevedem u likovni, u jezik likovnog dela, abstraktnog. Tako da u svim radovima možete naći osnovni taj, da kažem, rez koji u stvari i osnovna oznaka u Rabošu, tako i u ovim radovima i dalje je sve neka kombinatorika koja se pojavljivala na osnovu moje neke lične estetike i kako sam ja to prevodio kao neki upotrebni predmet, kako sam prevodio u likovni jezik. Ovde, kao što je gospođa Radmila rekla, ima neke tri neka ciklusa radova. U suštini ja nekako nisam o tome ni razmišljao dok sam ih radio. Oni su prosto izlazili, ali na kraju se tako formiralo da ima neka tri ciklusa. I dalje mi je plan da nastavim da se bavim ovim, samo opet na neki drugačiji način, verovatno će biti nešto slično ovome, a možda će biti ovaj put neki od laganijih materijala, pošto ovo je sad rađeno uglavnom na drvetu. Sledeći radovi možda budu na nekim laganijim materijalima, tipa blatna i tako nešto, to ću još